Pozdrav, pozdrav, pozdrav ljudi, My People Show u kući, emisija o kulturi posvećena hip-hop kulturi. Naredno dva sata ste sa nama, slušamo dobru muziku kao i uvek, imamo neke interesantne goste kao i uvek. Nastavljamo serijal, ono što smo rekli, letni serijal gde promovišemo neka malo manje afirmisana imena. Pa smo danas odlučili malo da spamujemo publiku, tako sam nazvao emisiju Spamovanje publike u gostima. Spamoci i Horniflex, u stvari mogu se to nazovem na nekih mnogo milion načina, ali dobro, dobro veče, dobro veče, bože, dobro, dobro mi došli. Dobro veče, dobro veče, dobro veče. Dobro veče, da možemo se dobro veče, pa znaš kao, dobro veče. Pustio si roletne, ne vidim u ništa. Gotovo je. Pa, do, pa si, te, si htio da budeš ohlado? Ovi, ovi što se plaše sunce, ja sam došao da pucerim. Posle sunca krije bolje da nije. Da, tako, pa tako kažu, tako kažu. E pa, pozdrav Gari, šta ima kod vas? Pa, svašta nešto, opet ništa i tako. Pobegao sam s posla. Ajde, ajde, ne čuje poslodavac. Da, da. Znači ti nisi tu u stvari, a? Malo, ako pije vodu, doći će normalno na posao, nemaj. Nije ovo da. E, pa što ima novo, što ima staro, ovaj, ajmo prvo ovo kao spam, Horniflex, LOL. LOL. Pa pazi, moralo je da dođe do toga u principu, ovaj, pošto ono, Srđu i ja spamujemo, a realno ono, da se ne bi pobili, ajde uključimo još neke u ekipu da njih tučemo. Da, realno, da. I onda, ajde, kao... Da imamo ovaj, sparing partneri. Da, sparing partneri koji nas teraju da budemo bolji u stvari. Mm. Od njih. Od njih, a? I onda se nedeljom bijemo, kao, u 4 popodne do 6. Da, i ko pobedi obično? Pa zavisi, vrati. Zavisi kao, da li je svako za sebe ide, vrati. A, to, to, to. A u šta, a u šta si igra? U šta igra? Kao, kao Fight Club, brat, ono, čisto radi zadovoljstvo, brat. Aha, bijem, to, to, to. Pa dobro, čekam da sad... Znaš, jebi ga. Znam će lago ko je Brad Pitt, ko je Edward Norton. Pa to. To je neka gotivnija priča, a? Pazi, imamo dva sumorovača, Srđo M, prvovenčani i Lester 2013. Onda je najzanimljivije, u stvari, zavadiš njih, a mi gledamo, mi mrža. Da, realno. I onda svi kao pobednici. Yes. Da, da. Svi su srećni, svi pobeđuju. Da, to je super, to je super. Da, ovi se svađaju na poslu, pošto rade zajedno. Je da, vikad. Mi mršavi radimo zajedno. Samo još, da, samo još pali da jedan što je. Samo smo kljakavi, evo. Da, da. Aha, dobro, super. E, ajmo, šta ima nama muzički? Pa, evo... Šta se radi, nešto, šta se radi, šta se sluša? Sve, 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 bukvalno. Znači, izbacili smo evo letos, da kažemo, neki naš mali albumčić ili EP zvani Brafrika, koji eto već radimo neko duže vreme. To je trebao da bude neki, da kažeš, EP, mixtape, šta god, ono, album, gde uglavnom se bavimo tim nekim kao malo brazilskim i afričkim zvukovima, znači, baile funk, afro trap, šta god, već, reggaeton. Onako malo da izađemo iz tog rap okvira u kojem smo već godinama u nas. I dalje smo u rap okvirima, samo da znate, samo kroz novi zvuk, nemoj da... Pa to, da. Pa to kažem, to je samo pravi rap kao što smo već na tom tejpu i nego uradili. Nego nas nervira ga za paja kada izbaci 100 eura na neki bit na koji bi mi izdominirali. Na sa 100 eura recimo. Sa 100 eura. Sa 100 soma eura. Ali dobro, dobro. Tako da, eto, izbacili smo to. Imaju dve pesmice, zovu se Daj mi rakije i trebao bi me ubiti, jer ono, čak ima i tu simbolike, ono, naravno, dajte mi rakije da nekog ne ubijem sad. Aha, dobro, ja sam ti danas samo vodu, ali ako treba nabavit ćemo rakije, dobro, u kraju emisije ćemo nabaviti rakije. Ne, nikakav problem. Evo samo preći probleme. Daš, kao napravit ćemo rano. Napravit ćemo i to. E, a ovaj, e, donali ste neke pesme koje ćemo kasnije da slušamo? Pa donali smo između ostalog i to, znači, to, taj Brafrika, to, to su zapravo te dve pesme vezane u jednu. E, pa super. A imamo još i tu, da kažemo, dve premijere, bas, pesma Bandido za koju radimo i spot, već smo snimili neke kadrove i to na green screenu da sebe pohvalimo zvanično. I, i onda treba da dosnimimo možda još neke scene ovako malo vani, pa ako stignemo, stigli smo do kraja leta, ako ne, mada leto je već ovo malo. Dobro, imate još 20 dana, još 20 dana imate stvore da je do kraja leta. Srđen, do mog rođendana. Pa. E, dobro, ajde, Srđen rođendan, novi spot. Mislim, obično izbacujemo spotove na naše rođendane da. I za tvoj, mislim, kad domašimo. A, zato ste vi ubacili još neke u ekipu da bude više rođendana. Da, više rođendana. E, ali vi ste primetio to, njih dvojica su rođeni u decembru, a mi smo u septembru. Da, pa zato što su oni, ajde, da ih u stvari, vi ste sezonci, da kažeš. Znači, ono šta ste u septembru i decembru izbacili, to je to. To je device protiv strelčeva. Ja sam vaga. Ti si Jare, a ti si Vaga. Vaga, Vaga.
Aha, pa šta ti? A, sad pričamo o horoskopu. Ja, da, niko se ja sam mislio da sam ja devica se i... Poklapamo ti, ja. Niste vi srodne duše. Ništa, gledat ćemo u čijoj kući Merkur, da li je treća, četvrta, pa kome, da se prave, pa ko će kome, kome da uđe. Da, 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 retrogradni ili kakav već, ali dobro, nema, ajde, nema veze, vidjet ćemo tom. E, a šta je LOL? LOL, dobro, pa piše LOL. Da, da, jeste LOL. Da, da. Pa to imamo je, i to nove. Mi smo većali u imenu i onda smo shvatili da smo ludaci, onda je to u stvari Liga odabranih ludaka. I ovaj, to je skupina starih repera koji hoće novim zvukom da se probiju u novoj sceni i probit ćemo. I broj jedno 30 članova. Da, da, da. Mi smo samo ono kao osnovni članovi, ima tu još par ljudi. Da, da, mi smo na temelji. Pa tu je, na primjer, Kile poznati kao marihuana. I to je to. I Johnny Obrenovac. I Johnny Obrenovac. I Maksa Mitraljeza. I Mirković, ali ne razumije. I njegova mačka, nego ne počesta. Čekaj, kao da slušam partizanske, a ne gledam partizanske klubove. Znaš, kao Maksa Mitraljeza. To su sve nepoznati ljudi još uvijek. Ali neće da se eksponiraju. Mi smo u stvari fabrika, LOL je fabrika novih repera. Novih talenta. Novih talenta. Presmeno. Aha, dobro, dobro. Znači imamo neku fabriku, dobro. A gde je fabrika? Tu su i radnici, zato imamo te. Trenutno je na Medaku, ono. Jer svi putevi vode na Medak. Svi putevi, to je tačno. To je to. E, bukvalno sad u ovaj posljednje vrijeme, stvarno svi putevi vode na Medak. Da, i znaš što? Tamo nalazimo jedino rum piratski, znači samo tamo nađemo. Nigde po gradu nema taj rum, samo na Medaku i mi moramo tamo studio da napravimo. U plastičnim flašicama, onako, u glavi, 0-1. E, a znate da pravi gusar iz pravi pirati, kako piju piratski rum? Nex. Ma ne, ne, stave barut. I popiju onda, i onda si ti u to vrijeme imao, ne znam ja koliko procenat smrti je bio ti stomaških problema i sve mi to postavljeno kao popiju olovo, znaš je to, ali... Pa tako da, nemojte se igrati toga, nemojte se igrati baš da stopi guseri, pirati... Nemamo, odakle nabavimo bar, tijepo. Ne, ne, ima petarde, može da se... Može da se, kao i cigare za mix. Reći ti kasnije kad pustimo pesmu da ima se nabavimo. Da, možda se zabaš. Veruj mi, na Medaku sve ima, imaš čak i barut. A dobro. E, šta slušate? Kako se vama čini sad trenutno ova naša letnja pozornica, znači naša scena trenutno? Ja slušam tehno. Izvini, pričamo o rapu. Znači, tehno ideš neku drugu misiju. Prati. Šta ima novo, ne znam. Pa ima svega i svačega, možda to ja najviše još uvijek pratim, mada pokušavam da se kaže malo da odahnem od domaćeg repa, domaćih repera i svega to. Dobro, sad ti se ću doći pod smog i ostanem. Pa i ne, pokušavam ja da ispratim malo tu stranu scenu, što zbog nekih bitova, što zbog produkcije, što zbog te neke priče koje oni furaju, da vidimo da li možemo mi da ispratimo to. A ne samo i strani rep, nego i to što smo, eto, da kažem, pratimo te Brazilce, ima taj Konzila kanal gde urade tu muziku, tipa kao što je Juice uradio Abarati i te fazone. Znači, bukvalno to ti je taj faza, znači što jednostavniji bitovi, a što veći hitovi, eto, to je neka naša nova parola. Minimalizam je keo. Da, simplicity, pa to ti to, bukvalno, to je sad baš ono Candy ovo skoro rekao, kaže, šta je poenta, ne zoveš pesmu tako da već sam naziv zvuči zvučno, kao da. Da, i da se rimo, i to je stvari kao super fora, znači, ne zoveš nešto, ono, ne znam, što je rekao, baš se zvuči, Acapulco, naprimer, ti već sam si... Skrenuo si pažnju, znaš, sad što će da snimaš pesmu ne na Acapulco, nego u, ne znam, Resniku, to već nema veze, znaš. E, treba doći do Resnika. Da, da, i na kraju, tako je to. A ovaj, Brazilci, viš, nisam ispratio te nove njihove zvukove. Epa, eto, ja mislim da nije ti to toliko novo, nego, znaš, provlači se to već godinama, sigurno, nego nismo ni mi, znaš. Ja sam ispratio posljednji put kad sam baš Brazilce pratio, to je bilo prvo par godina kad je neka izdavačka kuća njihova potpisala ugovor sa nekim zatvorenicima koji su isključivo gledali dođete na Vijama i kao tamo im prevezao neki studio i to sve i naravno puna prava su kod njih i to je bilo kao baš hit, znaš kao wow. Mislim ono što čuju te liku i ti pričaju gangster rap, da zaista, znaš što čuju sve priče, znaš. To i onda su bili kao neki, ne znam, ono... koncerti u zatvoru gde se išlo, kao traži da se karta više i te neke pozvani. Mislim, to sam nešto nalazio, ima svi nekih 6-7 godina kada to je bilo. Ma da, ali ovo je neka više ono... Ovo je IDJ Brazilska. Da, imaju kanal od 15 miliona subscribera, ako ne i više. I ono... Imaju drugu muzičku industriju, vred. Mada imaju, ja kapiram za sve vrste muzike, nego ovo je ono što smo mi kao hteli da vidimo taj zvuk, da ga ispratimo. I čak imaju
ono, sjajna imena, MC Bin Laden, MC Hollywood, MC yeah. Pikachu. Dožuan. Da. I onda ne možeš da ne pratiš. Ne, morat ću da ispratim, pa ću da napravim neki izbor, ono. Ustoji, ne, još bolje, napravim ti izbor, pa mi pošalji nešto gotivo da slušam, znaš, pa da pusti mi ovde nešto, provučem kao nešto. Srđen izbor. A inače, mnogo je sličan našem jeziku. Mi, na primer, ne moramo da pišemo tekst kad čujemo njih. Mi samo prevedemo šta čujemo. To aj to. Sam, reci kako prevedeš valjce. E, ne prevedeš, nego kako ti zvuči reč. A evo, na primjer, ovo daj rakije, to je samo kako ja čujem Brazilce. Minja kmeza zjeva, daj mi rakije, nešto, on to tako kaže. Nešto tako kaže, minja eksa zjena, ne. Tako nešto i bukvalno zvuči kao da peva minja kmeza zjeba, pa daj mi rakije. Ja babi kad pustim Brazilce, ona srpski isto čuje. Ozbiljno. Znači baba ti poliglota samo tako. Sve ja razume. Moram, pozdrav za baba Kruz. Da, carska. Pozdrav takođe. Ako to... Carska tuča. Da, to je baba. Baba i naših spotova. Znači, u stvari, daj Raki i te pesme, to su stvari vaša verzija brazilskog rapa. A da. Carska tuča. Pa šta da radim? Ono, snimao prvo na njihov bit, pa onda... Srđo, pa onda napravim, napravim neki... Bolje bitove nego njihovi, koji imaju milioni. Pa nije, što je napet ono foru kao nam domaća naša ona turbo folk scena što je bilo, naš sve grčke i turske pesme iste. Pa da, vidim. A mali umetnici pozajmljuju veliki kradulac. Ja inače gotivim Gazdapaju da ne bude sad ja njega da prozivam ili nešto, ali Gazdapaja, na primer, Čke Beogradki iskopao iz 70. 80. Peru. Ne, Čile, iz Čilea. Znači neka stvar, znači šila, ljudi kopaju, samo što ono, ne kaže ja sam iskopao to ko mi, nego ono, znaš kao, ja sam to napravio, a mi kopamo i kažemo gde kopamo. Da. Mi smo naveli čak i ovde, za onih 150 viewova koji su to videli, koje su originalne pesme, znači, po kojima smo dobili inspiraciju. Ništa, poslije ćemo, kad budemo okačio na YouTube, poslije ću da linkove, znaš. Da. I da okačimo. Znaš, da bude, pa to je super stvar, znaš, neko ko hoće da lepo se informiše, znaš. I uvijek ponovno lepo da pričamo o nekim temama. Sad ko zna da ćemo i da završimo, pošli smo preko Brazila, možda završimo i na mesecu na kraju. Pa evo, bio nam je Lester u Čileu, tako da možemo i do njega da se vratimo posle. Mislim do Čile. Mislim do Lestera. Pa i do Lestera. Pozdrav za... Kuzmića Mlađanov. Da, šta će tamo? A, pa ne, vratio se ono, da. Šta će tamo? Radio čovjek, šljako. I onda ga povuka nostalgije i vratio se početkom godine. Pa dobro. Ne, meni je super ta priča, znaš, obično ljudi čuješ Siriju kao neku, ne znam, Nemačku, Skandinaviju, Kanadu, ali to su ti sranje zemlje, ovamo salsa ne, na svakom čošku. Ne, ne, to su bogate zemlje, znaš, tamo se radi, a ovde, ovde... A ovde izađeš, kaže sve samo, je li imao aktornu devojku, ali sve mi da pričam, a samo mešaju, a gleda moja devojka, ne znam ja o čemu pričam, Jano, ne brinu. Evo, ništa ga. Čekaj, Čile ili Peru ima one silne, one planine, znaš one gledaš one filmove pa one karavane pa kad imaš, ne znam da je to Čile ili to Peru. Mislim da je Peru, Machu Picchu. Pa nešto daš Picchu, znaš ono kad imaš one puteve tamo pa kad imaš ono ovde ti provali, a... Ma ja mislim da to ima i Čile. To su te zemlje, to je što, pa to je to, pa to su komšijske zemlje. Ma da, ma to je to sve isto, ma to je sve isto, nema šta. Nema šta. E, ali rekao si, ti si znači jedin koji pratiš domaću scenu ovde, a? Pa, otprije. Ne, prati. Ma da prati i sa, ali ono što ja njemu barem pošlim. Sone se već isključio, on je počeo da DJ-iš. Dobro. Za house. Da. Poslije ću vam pričati svoje iskustvo. A poslije će pričati, dobro, super, čućemo i to. Na YouTube-u. Da. Jel ima nešto gotivno, šta vam se svidalo ovo što je poslije nešto, što ste možda čuli ili ne znam nije što izrašlo? A evo, Saletu se dopao, na primer, Pablo Kennedy. E, da. Inače, ovaj, Can't Wait je dobar reper, gotivio sam ga, Candy, dobar reper, nema tu, ali te, ono, teme, šta znam, nije to što meni prija, ali Pablo Kennedy mi je možda omiljeni aktuelni reper. Znači, Pablo Kennedy, samo menja imena, to je... Da, meni je samo krivo što nije izbacio litvanski rap, pošto sam očekio da bude sa novom EP-u, to ćemo da pripremati za neki onaj... Mislim, ono, odlično je. Da. Dobro je to kad se malo sprdiš, mislim, čak i produkcijski to zvuči super. Mislim, težimo mi ka tome nešto, znači, kao da deluje ko zajebanci, ali da ipak bude ozbiljna produkcija. Samo što, eto, mi možda nemamo toliko još, mislim, nije da nemamo uslova, mislim, ne poznajemo mi možda ni toliko ljude kao Candy, ono, otkud znam. Ali ono, on je već neko ime da kažemo, mi se ono još uvek tu držimo na nekoj toj sredini, ni tamo ni tvamo, ali... Kako se kaže, klackalice, pa, neka bukva, da, ostanemo u horoskopskom znači. Da, to se htio kažem. Da, dobro da kažem ti, ne, Pablo Kennedy meni je isto onako interesantan, mi je skroz, duše ja možda više ono gotim
Candy-a. Da. Znači čak ono možda i više nego Can't Wait, ono i baš mi je Candy ona nadoradljena Can't Wait-a. Da. I to Pablo Kennedy mi je interesantan, ali ono možda za pesmu, dve, znaš, već da su duši, dobro, i ove pet pesama nije bilo strašno. Pa to. Ali dobro, sve to ima, znaš, svako ima neki svoj ono, naravno, stil. Pa evo, ja. I zavisi i u kom si ga ono, da, sad ne, ja bih da sam ga ono slušao kad sam bio nešto happy, nešto, da, znaš, da, i to zavisi što ti prije u tom trenutku, da. Pa da, mada ono, teško ga je, na primjer, zamisliti nešto ozbiljno. Mislim, pazi, jeste ono ozbiljan reper, da. Kad se kaže, ono, već se probio tu, nego, znaš, kada krene da radi neke te zajebancije, nekako prođe kod ljudi, a kad radi to malo ozbiljno, znaš, kao, evo vidiš, ceo ovaj album sa Kool-Aidom, recimo mu je prespan u odnosu na arapske pare, to jest arapske pare je bukvalno zasenilo skoro čitavu tu njegovu karijeru. Sve njegove pesme da se beremo zajedno i puta dva nije isto kao arapske pare, bukvalno, ako gledamo pa, kao pregledito. Pa dobro, to je to, kječi, pa, kječi, da, nastavi pa, se. Pa da, pa da. Pa, da. I dokačeš malo politiku i... A dobro, u trenutku kada je pesma nastajala nije bila baš toliko politička koliko je nastala kasnije. Treba, ja sam uvijek za dokačiti malo. Da, pa dobro, pa bio je on kod Kestića, tako da, da to je već krenula te neke, da kažeš, veze s politikom, da kažeš. Manje više, da. Mislim, tu je, da kažeš, počeo promovisanje pesme, pa onda, eto, znaš. A ti sveđaš, šta si ti uhvatio domaće? Šta znam, mislim... Pokušam da, eto, ispratim ono, na primjer, eto, šta sad izbacuju ovi neki novi klinci, tipa to izbacivity, ono, i Indigo, evo dalje ću večera da nastupaju. Danas imaju promociju, tako je... Mada, ono, pazi, nije to neka moja, da kažeš, šolja čaja, ali eto, barem neko, da kažeš, održava taj, mislim, održava, to jest, pokušava da radi taj neki novi zvuk. Mada, ne znam, pazi, nije da se to meni sad toliko lično dopada, ali eto, makar neko nešto radi novo po tom pitanju. Pa onda, ne znam, više ni ja, brate, ono... Jebem u mati, izvinjam se. Dobro, pazi, baš ta recimo ti Indigo, taj, cijela ta, meni lično se to... Ne, to je dobro, pa dobro, ne, ali dobro je ta organizacija kao i priča, razumeš, i to lično možda se meni ne sviđa, ali eto, na primjer... Mislim, taj zvuk kao zvuk meni lično, znaš, nije mi to ono što ću da slušam i sve to, ali mi je super fazno što neko u ovom trenutku u Srbiji zaista radi ono što je u ovom trenutku aktualno i pre. Da, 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 pa da čekamo ono 2-3 godine. Tu se slažem. I to je baš ono dobro i opet kažem, i tu su se opet neka imena izvodila koje nikad ranije čuo nisi za njih. Da. Ne znam, i sad šta znam, generalno, kao ti kažem, ne znam, prestao sam ja da pratim toliko domaću scenu, mislim, tu sam ja, prisutan sam u toj sferi, da kažem, sakupno. Pa oni ali... iskusni i stariji reperi ne izbacuju to počesto, što je normalno. Pa, je, da, mislim, pazi, evo... Da imaš treba mlađi, ali treba mlađi da preudu scenu. A mlađi, pa ne znam šta da ti kažem. Pa ne znam, eto... Od mlađih slušam Coneta, njegove demo trake. Da, koji nikad ne izbaci. Da, znači, ono ima dosta mladi... Ovoj mali da se potrudi, on bi bio najbolji reper u Srbiji. Samo da se malo... To si rekao i prošle godine. Jesam. I dalje stoji se desi i nema ništa u šutak. Ju, šta ti je rekao, odgovori mu nešto. Bacio sam ti bis. Branim se čutanje. Branim se čutanje, da. To je to. Dobro, kao, ispozivao sam te, kao, znaš, i sad kao. Ne, ozbilj, sećam se kad smo promovisali ovaj My People Presents New People, tad si mislim baš to isto spomenuo, baš sve strane tako. Aj sad da ga tovarimo kad smo već tu, ali mnogi reperi tako ono, poznati kad ih sretneš ovo ono, ko je mali Cone, znaš ovo, dobar je, on vam je prvi pik, on je ono. Odakle ste ga iskopali to? Da. Cone ne prestaje da razočarava. A dobro, to mislim da je generalno problem, ne tvoj problem, nego problem svih nas ovde, to je što prosto, znaš, ne može da se postiže ti muzika primarno, nego da znaš, trebaš jedan drugo kad stigneš, kako stigneš i sve to. Onda opet, znaš, može se zakazao termin u subotu, sutra da snimaš, a pre toga si nešto desi, da dođeš tamo sam nikakav, tako da ono... Pa i snimiš i dok izađe i prođe voz za tu pesmu, ti kad izbaciš pesmu, slušaju ti ortaci, to se proširi, ono, demo verzija kida i ti izbaciš pesmu nakon dve godine, ono, već smo rekli, niko ne sluša. Dobro, to sam možda ja krivac, ono... To pričamo o nekim našim stvarima. Mislim, dobro, ja to znam, ono, isto i po nekim mojim stvarima, ne rap stvarima, ne po ovim intervju stvarima i drugim, kad ono, prosto ne stižeš i onda izgledaš godina kasnije, u jebote, kao ovo sam potpuno zaboravio. Da. Tako smo recimo Srđan, ovaj,
ovaj, battle čekali skoro godinu dana. Pa skoro... evo, dan, pa dan, na današnji dan je to bilo prošle godine. Na današnji dan prošle godine? Pa 1. septembra. Izbačeno. Izbačeno pre možda nek bude dva meseca, tako pa, nešto. Možda, možda, možda tri. Možda koji mesec više, ili koja nedelja više, ali... Sad će Srđe da ti kažu koliko sati si izbačeno. E, sad dobro, to, već, to baš ne znam. To već ne znamo, ali je bilo tako pre... Pa pretjuče, ne pretjuče, pre par dana je bilo isto od tri godine od Repskillsa u BG-u, prvo. Pa to da, eto, ja. I tu si se ti pojavio sve prvi put na Repskillsu, da. To sam kao da kažeš obeležio, ono, eto, da podsjeti malo ljude, ono, da sam i ja bio nekad neki battle rapper. Šatro. Ali evo, nije ni to loše, evo vidiš dok su dogurali, evo sutra, sutra Disaster, mislim, došao on već, evo, battle s randomom. E, to će biti interesantno, tako ćemo, obratili smo i sve čuvamo malo kasnije, baš tako što tu, tu ćemo, onako, tu baš jedna, ima ne posebna tema koja treba da se priča generalno o battle-ima, mm. Ajde, sad ćemo malo slušati muziku, ali ne slušamo vas sada. E. Sad ne slušamo vas, sad slušamo malo... Ja samo slušam sebe. Ajde, premotaj. E, pa ništa, onda vi se malo isključite, to je to. Ovaj, Artorius izbacio juče ili prekuče. Da, izbacio, to sam izbacio, ja slušao. To sam ja video. Artorius izbacio spot ovaj, za pesmu Nepravda, pa sad samo tu pesmu samo da pustimo. No dobro. Čekamo album pa da pustimo i neke druge pesme. Sve sam u... Dobro, to je, to je, to je lični red koji, koji se meni baš onako svideo i baš onako oduševio. Tako da, ovaj, ispratite ljudi to, ali to je više, više za neke boom, to je više za one boom bepere, sad je više za... Sve jedno, propratite, dobro, svi sam Srđi izgleda. Pa ne, vidio sam nego nikad, da pogledam. Jutro sam slušao, baš voletao sam. Ništa, ajmo, slušamo Nepravdu, pa se onda vraćamo nazad da malo pričamo. Pa se vraćamo nazad da srećemo, pa ne vidjet ćemo što. Smislimo koje ćemo tega pričati.